Šta se radi? Evo pripremamo metju za šarane u rašljama nove. Ajde. Može Željo 2 šarana, molim te. Jel tako je u Americi isto? Kod Kineza da. Hrvati i Kinezi tako rade. Ne, ovo nikad nisam vidio. Samo kod vas. To sam propustio, nema veze. Wow, svaka čast. Baš fino izgleda sad. Pravi majstor.